ja sam plakala, Bojana nije mi bilo dobro. Ona je meni rekla, dođi samo ti kažem nešto. I rekla je da te ne dovodim, ništa loše nije rekla. Ali ništa loše nije rekla. Ja ti lijepo kažem, skloni se od mene i to ti je to. Neću da se skloni, zato što devojka ništa loše nije rekla. Mali bre budalo. Samo je rekla, nemoj da dovodiš od crvene. Mali budalo kad ti kažem. Ja sam rekla, dobro, neću. Ja sam otišla da legnem da spavam u izolaciju. Šta si radila? Jel moguće to radiš sad? Ma, odmah, moguće. Pa šta sam ja uradila toliko da... Svih ljudi ti sedeš sa svađom. Ona meni prišla da... Pa batali me, ti priča, batali me tome. Ja ti lepo kažem s kojom... Meni niko nije prišao, ona mi prišla, sam ona mi pita. Ko ti je prišao, ko ti nije prišao, ne prišao. Neću tako. Ja ti lepo kažem. A ne možeš tako? Ja ti lepo kažem, mogu ja sve. A ne možeš tako sa mnom? Ja veri mi da mogu sve. A vidjet ću da mogu. A to je ružno, Bojana. Ružno? Ružno. Neću. Ajde brš. Jer ti ništa loše nisam mislila. Ništa loše nisi mislila, skloni mi se soču, lepo ti kažem. Osti me na miru, ajde. Alo čoveče. Ajde pa. Ajde. Devojka je meni prišla. Ne zanima me ko ti je prišao, skloni mi se soču. To ti je to. Zbog toga da si sklonim oči, zato što je meni neko prišao i rekao mi je neće niko diskvalifikovati. Ne brini, idi spavaj. Nema samo da dovodiš u te situacije. Pričala sat vremena o svemu garnituru. Nije sat vremena. Svaka informacija dođe na mene. Ne. Lepo ti kažem odjebi. Ja da tu ginem zbog tebe, da bi ti meni pišala po meni. Ko je pišao po tebi? Evo, pita je. Zađi napoje kad ti kažeš. Pa pita je. Zađi napoje, ostavi me na miru. Zađi napoje. Nema šta da pita. Šta ona meni rekla zapravo? Zađi napoje, ostavi me na miru. Ajde, pajma. Alo, Bojana, ti možeš mene saslušaš normalno? Nemaš šta da te saslušam, bre. Nemaš šta da saslušam kada ja dođem i zatvore čujem ti sediš sa svađom. Nemaš šta da slušam bilo koga. Šta sedela, samo mi rekla to. Nemaš šta da slušam bilo koga, ja ti lepo kažem. Izađi napravo, to sam ja rekao odmah, sinoć, napušao se ne kurce. Izađi napravo, to je to. Alo, tako ti treba. Bojana, si ti normalna? Ja sam normalna. Pa pitaj nju šta je bilo. Nemaš šta da pitam nju. Nemaš šta da pitam nju. Pa pitaj nju! Nema ti šta da sediš sa njom! Alo, sedela sam, ja sam, hoće ti saslušati šta je bilo zapravo? Nema šta da te saslušati. A možda me saslušati šta je bilo, da bi shvatila do čega je, šta je došlo uopšte? Ne interesuje me šta je bilo. Da bi čuo do čega je došlo. Nema do čega da dođe, druže, meni je dovoljno da čujem da si sedela sa njom. Meni je to dobro. Alo, ona mene je pozvala, kaže, dođi do... I ti kažeš smrš! Ti kažeš smrš! Otkud da hoćeš da mi kaže? Šta ima ti bilo šta kaže? Ako znaš kakva je ona, ako znaš da je zbog kada, šta ti se on mene da sediš bre? Šta ti se on mene da sediš da pričaš? Jeli, si retardirana? Alo čoveče, samo mi... Nema, alo! Ti si to njoj konstantno govorila, pa nije to ništa novo zašto... Nema šta, nema šta, bre! Sinoć, ne rekli to isto. Ma meni ne treba niko ništa da kaže. Sve konflikte mora, ali ne rekli to sosed. Ajde, skloni se. Ne, niko se nije lizao, meni je rekla neke stvari. Nema te moja sramota, druže. Gledaj kako je devojka prošla zbog tebe. Ja sam ti rekao, bre. Bojana, ti razumeš da je ona meni... Odjebi, ne razume! Ne razume! Kapiraš da ne razume? Ne zanima me čovječe. Ne zanima me i ne razume. Jel ti kapiraš te stvari? Kako te ne zanima te stvari? Ne zanima me! Ne zanima me! Nakon što ja zašao u zatvoru ti sediš sa svađom. Idi sa njom, šta je došla vam? Šta si došla? Šta da mi objasniš? Je moguće da tako komuniciraš sa mnom? Joj, će da plaćeš? Joj, joj Jana, aj mrš! Je moguće da komuniciraš tako sa mnom? Kako da komuniciram? Možeš da ćeš ti jebe materu pičku. Skloni mi se bre sa očiju. Lepo ti kaže, to je to. A to je jako bezobrazno sad što radiš, razumeš? Svoje stane bezobrazno! Da, sad jeste! Ja nisam imala nikakvu lošu nameru! Da nekog bi pozvao da sedim, da! Mrš u pičku materinu ti i tvoje namere! Mrš u pičku materinu! Jel ti jasno? I ti i tvoje namere! Izvoli, pajma! Izvoli! Možda se piški? Bojana, ti razumeš neke stvari uopšte? Ja sve razumem. A ne, ne razumeš! Ja sve razumem, ja debil nisam, ja sve razumem. Ali ne razumeš zbog čega je to došlo uopšte? Pet puta ne može, jednog puta može, drugi put može, treći put već ne može, pet puta je već katastrofa. Pet puta već ne može. Alo, nije ništa loše bilo da ona te ogovara. Šta nije loše? Nije te ogovarala, nije ništa. Ma nije to poenta šta ima da sediš s njom! Zato što me je pozvala! Jao, Anđela. Tebe šišao mene. Rekla sam prestinoć.
Zato što me je pozvala devojka. Ali pozvala me devojka da mi kaže nešto. Pozvala je da mi kaže nešto. Bojana, nemoj sad plakat, nemoj sad. Ali pozvala je da mi kaže nešto. Samo sekundu, samo trenutak. Bojana, prvo ti nemoj da vičeš na nju. Ba, neko se skori sa očiju, čovječe. Šta na mene vičeš? Znam, ja sam prva jučer. Ako kažem, ostavi na miru, ostavi na miru, šta sad treba, da divljamo? Ne, neću. Ne, pustit ćeš ju na miru, ne. Nije u stanju. Nisi u pravu sada. Ja prolazim, gledam te, ti pričaš njom sat vremena. Nije sat vremena, šta sat pričaš, vremena, Tamara? Sat vremena, 40 minuta sigurno. Pričala mi je, ako je ti voliš, nemoj dozvoliš da je dovodiš u crveno, da može da se diskvalifikuje, može svako da se diskvalifikuje, to je pričala. Ja sam se uplašila bila za nju. Znam, aj pusti ju sad. Ali ne može tako. Nije situacija sada je drugi tako. Razumiješ, možda sam pričala, ne znam šta. Ona ne zna šta je pričala, šta ste pričali. Nema šta da priča s njom, ti da pričala o kolačima. Pričala sam. Ne može, Tamara, ne zanima me ništa. Ali ne može tako da priča sad. Ajde, izađi, pusti ju na miru, nije situacija. Morate znati da kad je situacija, kad nije situacija. Vidiš šta joj je napravilo? Eto vidiš što ona priča neće meni. Neće biti situacija, ti lepo pravi. E, vidiš šta mi priča, Tamara. Pa, sama to dozvoljavaš. Ti dobro znaš da sam uvijek dozvoljila? Ne približava joj se, ne približava. Ko? Malavice, jedna piša po meni. Jesi ti normalna što mi pričaš? Ja pišem po tebi. Ako ti pišeš po meni konstantno. Po čemu sam sad pišala? Ti pišeš po meni, evo te brani, ne znaš šta brani, šta ja brani bre? Koga ja bre brani? Mrš u pičku materinu bre. Ali ona je samo meni rekla da može da se desi, da se diskvalifikuje. Ali šta ja, ništa je loše, ona nije loše tebe uvredila, ajde da te uvredila, sam rekao, ajde. Ona Tamara mene pozvala, samo kaže dođi. Ja sam bila tu, vidjela sam šta sam vidjela i to je to. Ja sam prva koja ne bi to dozvolila i to je to. Nisi u pravu sada, nisi u pravu. Slušaj, sad tu ne krivim nju. Blindu, ne krivim ona malo. Mene pozvala, ja sam rekla šta je bilo i ona meni kaže slušaj me. Nije situacija, ne možeš neko ko te pljuje, gledaj, ne znam. Ona meni rekla. Samo ju pusti, izađi i ohladite se. Zvonite, samo da ti kažem šta je bilo. Nema šta da mi se pravdaš, rušila se, razumeš? A ne možeš tako da mi kažeš? Nema šta da ti meni se pravdaš kad ti sedela sa njom! Sa njom! Nema šta da mi se pravdaš, bre! Razumeš li ti to? Si retardiran? Ona je sve... Nema šta! Ma ne zanima me! Samo da mi ma ne zanima me ko te zvao! Ne zanima me, da duže! Da mi kaži nešto! Ne zanima me! Ti shvataš! Ja sam rekla mu urmi šta je bilo. Dobro, nemoj se opravdavati, ne rekla ti je da ju pustiš na miru. Izađi, neka završi sa tiš kabinom, poslije ćeš ti da uđeš. Nije situacija sad da palite vatru. Nije situacija, ajde. Ali ne može tako, znam, čekaj, znam, sačekaj. Morate imati razumije. Molim te, stvarno nije tako, nije uopšte na taj način bilo. Nema načina, majke, ne pravi se retardirana. Ne pravi se da si retardirana i glupa. Nemoj da se praviš da si glupa retardirana, ili nisi? Al Bojana, ni malo nisi glupa retardirana. Ne razumiješ da nije tako, Bojana. A šta Bojana? Šta Bojana? Al nije tako bilo. Šta nije tako bilo? Kako je bilo? Uopšte nisam bilo jednu lošu reč ili bilo šta. Ti me zjebao? A ništa loše nisam. Razumiješ da sam ja bila tu ovdje utoširala sam. Dovoljno je što sediš sa njom! Ona je meni rekla dođi do garderobera nešto ti kažem. Nema šta da ideš! I ja sam odišla da vidim šta hoće da mi kaže. Tako je, izvoli sad. Da vidim samo šta mi kaže. Ajde molim te, skloni mi se oči, ne zanima me šta pričaš. I ona je meni rekla... To je to, Anđela. Nemoj da se cikiraš, bit će sve okej, bradit će se, niko neće diskvalifikovati. Super, ajmo šta kod nje i nije bilo. Pa nemoj tako da pričaš, Bojana. Sada ću nego ću tako pričati. Ali nisam se ja pomirila s njom ili bilo šta. Možeš bre tamo, bre. Ali ne možeš tako da mi pričaš. Mogu, bre. Mogu. Jezivo šta ti radiš, jezivo. Šta sam uradila? Čak i samo rekla da te smirim svaki put ako te vidim da si u crvenom ili bilo šta, da ne nastavljam svađu. To je rekla, devojka. Ništa više. Ja sam tebi lepo rekla. Ljudi koji ti ne žele dobro, nema šta s njima da radiš. Ti ja odam u zatvor, ti odi sa slađom sebi. Pa zato što mi nije bilo dobro, Bojana. Kapiraš se što sam. Pa ti shvataš da mi nije bilo dobro. Ne, nije ti bilo dobro. Ne! Odiš pričaš sa stupom! Sa zreflektovom pričak ti nije dobro. Ako nemaš s kim. A on je mene pozvala u tom trenutku što mi kaže. Ja sam mislila šta hoće, ne znam šta je te... Kaže. Ne, budalo, spoli mi se s opću, lepo ti kažem.
Lijepo ti kažem, ko mi skočio. Ja sam ti rekla, prvi put da, drugi put, prvi puta već nema. A Bojana, a ti razumeš to? Nema Bojana, nema da mi pričaš Bojana. Ja retardirana nisam. Ali nije... Izvoli, a ekipa te, tvoja da... Kadruša neka bude, s kojim mi skočio. Kako je ekipa? Tvoja ekipa tamo, mene ne zanimaš, brate, više, to je to, brate. Eto vidiš ti kako ti bezobrazna. Možda ne pišem o tebi, uopšte ništa loše nisam rekla. Ne, uopšte ne! Pišeš po meni. Ne! Pišeš po meni. Pišeš po meni, brate. Ne piše, kako pišem po tebi, zato što je normalno sve pričala i samo... Ostavi me na miru, bre! Ostavi me na miru, bre! Ali to je ružno što radiš sad. Voli me kura šta je. Jako ružno što radiš sad. Šta je ružno, šta nije ružno. Ja ti kažem da me ostaviš na miru. Izvoli kod svoje drugarice, mene batali više. Jel ti jasno to? Mene batali! E kapiraš? E možda razumeš to? E možda dođe do tvojeg mozga to? Ali pitaj nju... Nema ali! Bilo. Nema ali, Anđela, nema ali! Ali pitaj nju... Ali ne zanima me šta ste pričali, čovječe, ti kapiraš to? Mene zanima sadržine vaše priče. Dovoljno što ti...